Ok, krenuli smo odavde, tako. Da. Idemo do ovde. Da. I onda ovim, na stanici, kako se zove? Ne Vespa, znam. ho ho ho. Idemo u centar. I stigli u Beč, jej, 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 jej. Šmeterlin, kao šta biš šmeterlin, to je poznato. Mogu da snimam. Ali šta je šmeterlin? Ne znam. Šmeterlin. Stigli smo još juče. Stigli smo još juče, ali naravno nama prvi dan odmah kiša i haos. Tako da smo jučerašnji dan iskoristili za neki shopping. To ću vam snimiti ili poseban video, ili tek ću vam negde kasnije u toku ovog videa ubaciti. Vidjet ću koliko materijala budem imala. A danas, pošto nema sunca, ali je hladno. To jest nema kiše, ali je hladno. Iskoristit ćemo da šetamo malo ovde ovim nekim uličicama, da vidimo neke znamenitosti. Malo samo duva vetar, ali ništa strašno. Vikend je i ovde su gužve ogromne, ali sad ćemo da vidimo, možda uđemo u neki od onih muzeja. Vidjet ćemo kako je gužva i kako je cena karata, kako se kupuje gde. Tako da ćemo sad to sve da vidimo, to jest da vidimo šta ćemo da radimo. Meni su ove njihove građevine predivne. Znači svuda su onako, svuda je onako lepo uređeno, sve meni se to baš sviđa, tako da ono veliki plus za Beč. Snimke koje ste gledali do sad su iz Prirodnjačkog muzeja i ja sam se oduševila. David je insistirao da idemo pošto je on u srednjoj i osnovnoj školi. U osmi razredu. U osmom razredu bio i onda kao moramo da idemo obavezno i stvarno sam se oduševila. Ona postavka, dinosaurus i sve to kako je nekad izgledalo je meni predivno. Tako da ukoliko se uveču obavezno do ovog muzeja, ja svaka preporuka. A sad idemo nešto da jedemo, zato što smo se zadržali u ovom muzeju. Prezanimljivo stvarno bilo. Nekih sat i po smo sigurno bili i ogladnili, tako da sad jurimo negde da uzmemo da jedemo, još malo tu negde da se prošetamo, tako da bi verovatno to bilo to za danas. Došli smo do Burger Kinga, sad ću da vam snimim šta smo uzeli, evo stiže David sa hranom. Baš je dobro, ja sam uzela sebi ovakvu neku varijantu, a David nešto sa slaninom, super je. Danas na repertoaru opet obilazak grada, pošto je nedelja i ovde nedeljom ništa ne radi, znači totalno radnje, najobičnije tržni centri, ništa, tako da je nedelja dan za šetnju kroz grad. Bili smo do Šembruna i meni se tamo mnogo sviđa. Baš smo se onako lepo prošetali, napravili jednu dobru insta realnu sliku, znači super je ispala, ono, realna slika Šembruna. I sad idemo dalje, idemo kroz ovaj neki parkić do, gde idemo Davide? Ne znam, Karlsplatz, neki. Idemo negde i onda ćemo da vidimo da ćemo danas... Karlskirche. Eto. I onda vidjet ćemo da će nam ostati vremena pre mraka da odemo i u Belvedere. Ili ćemo to da ostavimo za neki drugi dan. Vidjet ćemo svakako, eto, dan za šetnju i uživanje. Baš je lepo ovde, mada ovde tek prave ovu neku novogodišnju verovatno postavku i onda sve nekako razbacano, haos sa ovim mašinama ovde, sve su nekako razbacali, tako da verujem da će kad krene sva ta novogodišnja euforija da bude mnogo lepša. Što bi rekao gazda Paja, Belve, Belve, princ od Belve, de. Totalno sam danas zaboravila da se javim za vlog. Vidjeli ste, bili smo u Belvedere. Nakon toga smo skoknuli po hranu za poneti i vratili se ovdje u hotel. Zaboravila sam da vam pustim room tour ovog hotela. Sobica je onako mala skroz sve što nam treba. Nije
previše ono u centru, a nije ni previše daleko, ali nama je bilo bitno da je blizu metro stanice, tako da svuda se stigne brzo i lako. A večeras na repertoaru obavezna neka hrana i serija Originals. Mi smo pre toga gledali Vampirske dnevnike i Originals su nastavak te serije, tako da je to, ko nije gledao, obavezno, serije predobra. I to je to za večeras, odoh, čekamo da vidimo, gledamo seriju, pa se čujemo sutra. Posljednjih dan, dva, ništa nisam snimala za ovaj vlog ovdje, zato što sam snimala... Uživala po Beču. Da, uživala po Beču i snimala jedan drugi video vezan za DM, koji verovatno u momentu kad gledate ovaj sad video, video za DM se već nalazi na kanalu, tako da možete da bacite pogled. Snimala sam kojih to proizvode ima u DM-u u inostranstvu, a nema ih kod nas u Srbiji. Svašta nešto sam i kupila, tako da sve to u tom vlogu, to jest videu. Mi smo, danas nam je pred posljednji dan i evo šetkamo malo tu po centru, išli smo do Vapijana da jedemo, pošto nikad nismo bili u Vapijanu kod nas u Srbiji, to si ja nisam bila, Davidi možda bio. I baš mi je bilo onako zanimljivo što spremaju hranu ispred vas i ono, snimila sam par kadrova, e sad ne znam da li je to tako i kod nas u Srbiji, eto kažem, nikad nisam bila. I evo sad šetkamo se po centru i onda ćemo, taman kad padne mrak, pošto već krenuo da pada, idemo do pratera da vidimo da li to uopšte radi, da li ćemo možda se vozimo negde, ali ono, javit ću vam to sve malo kasnije. Vozili smo se ovim čudom, ovaj točak prelepo je, pogotovo smo se prvi put vozili točkom koji je otvoren i sva sreća nije duvao vetar, tako da je bilo baš super. I sam točak unutra možete da okrećete u krug, mi smo to tek skontali na možda drugom krugu, tako nešto, ali je bilo super i karte su samo 5 euro po osobi, pošto smo mi onaj u Budimpešti platili 10 eura i u bilo Budimpešti. 10-12 je bilo u Budimpešti, a ovdje je 5, mislim cool je ovo, ima i onaj malo dalje sa zatvorenim kabinama, ali se nama više svidao ovaj, zato što je tamo prijatno vreme ovdje, tako da baš je bilo super. Imaju zanimljive stvari, ali bukvalno većina ne radi, verovatno radi leti ili... Ne vjerujem da radi preko dana, mislim da nisam. Ma leti verovatno radi. Leti, kad radi sve, verovatno je još bolji. Doživlja, evo ga ovaj točak, ovaj, zatvoreni ovdje, ali njega ćemo da preskočimo zato što je definitivno mnogo bolji onaj sa otvorenim kabinama. Tako da, to je to za danas. Krećemo kući, sutra već idemo u Pandor da vidimo kakve su cene. Snimit ću vam valjda šta ima tamo ako bude nešto zanimljivo. I to je to, pa se vidimo sutra. Sad smo vidjeli da je karta za ovaj zatvoreni točak 15,5 eura, a na onaj otvoreni je 5. E sad ne znam šta ima, možda u ovom nešto specijalno, nemam pojma, ali eto, čisto da znate cijenu. I posljednji dan u Beču, to jest nismo baš u Beču, izašli smo već iz Beča, stigli smo u Pandorf. Dobro, pošto svi pričaju Pandorf, a u stvari je Parndorf. Dobro, sad smo posljednji dan iskoristili da se ovdje malo prošetamo, da vidimo kakav je shopping ovdje, kakve su cene. Snimit ćemo mi to po nešto u nastavku gdje budemo ulazili i šta bi bude zanimljivo. Ne znam da li je ovdje nešto toliko povoljno, ali nema šanse da čekamo ovaj red. Svratila sam do Manga i probala sam jedne cool crne farmerke koje nisu cepane i nisu kratke, što mi se baš sviđa, i na one cijene koje su već u radnji ima 20% dodatnih popusta, što je skroz ok, i to je to što sam sad brzinski uhvatila, idem dalje. Pričala sam vam na Instagramu koliko su ove patike odlične i sad ih nađem ovdje. Ovdje čak ima u više varijanti i koštaju samo
56 eura, kod nas su oko 14.000. Doduše nisu baš kao moja boja, pošto se meni moja boja baš sviđa, ali opet razlika je ogromna, 14.000, ovde 56 eura, ne znam koliko je to sad u dinarima, ali eto, čisto za taj model sam baš bacila pogled i dosta jeftinije. I napokon smo završili, kao što vidite, pao je mrak, bukvalno smo ceo dan ovde bili i eto, jedan dan nam je bio dovoljan da obiđemo te neke radnjice koje smo hteli. Nadam se da vam se svidao ovaj video, odmah sledeći video za par dana bit će haul, šta smo sve kupili ovde, tako da ćete tamo vidjeti detaljnije cene, malo ću više pričati o tome nego što sam u ovom videu ovde i to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidao, ukoliko jeste, lajkujte, obavezno se subscribeujte, pa se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!